Dobar dan, evo dovela sam moju čerku. Ajde sine, čao, vidimo se, idi tamo kod učiteljice. Ajde i ti. Hoću ja sa tobom da uđem, neću sama. Juče je rekla da hoće na engleski. Ajde, Pile, ajde, eno ti je teacher, ajde idemo na engleski. Ja molim vas, izvinite, juče je rekla da hoće. Ajde, tamo su ti sve drugari. Ajde, nemojte me brokušavati. Zdravo, ja sam teacher Marijana. Vidi kako lepu žabu imam. Hoćeš da i ti staviš na ruku? Evo, izvoli. Vidi žaba. Ovako? Ajde zajedno sad da idemo da vidimo naše drugare. I oni imaju neke životinje pa da se igramo, može? Daj mi ruku. Može? Evo. Idemo.